Oba pančevačka fudbalska kluba odigrala su poslednju kontrolnu utakmicu pred početak prvenstva. Vojvođanski ligaš Dinamo 1945 u ovom prijateljskom duelu bio je bolji od srpsko-ligaša ekipe Železničara rezultatom 4:1. Golove za domaćina postigli su Branislav Tošić u 20. Vukašin Milanović u 35. Vanja Vuković u 75. i Nebojša Arbutina u 84. minutu. Počasni gol za Želju dao je Danilo Kovačević u 63. minutu. Dinamo 1945 imao je terensku inicijativu, stvario je više šansi i zasluženo došao do pobede, dok je Želja igrao oslavljen bez nekoliko ključnih igrača i veliko je pitanje da li će biti spremni za početak sezone sledećeg vikenda. Pa naravno da nisam zadovoljan posle poraza, ali šta da se radi, neke stvari su evidentne, mi ih znamo. Imali smo očigledan problem, radili smo na veštačkom terenu, nije to alibi sada za ovakvu partiju, ali osjeća se težina u nogama igrača, promena terena i to je dobroj meri uticalo da imamo dosta sada već povređenih igrača i poprilično sam zabrinut zbog toga. Pokušali smo da kroz trenažni proces ublažimo tu promenu terena, međutim, počeli smo pre 3 dana da treniramo na travi i evidentno da igrači dalje osjećaju umor usled priprema koje su poprilično bile teške i sama ta promena terena, tako da mnoge stvari koje smo vežbali nismo uspeli da sprovedemo. Čini mi se iz tog razloga, naravno uradit ćemo mi još malo detaljnije analize vezano za to, ali nadam se da ćemo biti spremni za prvo kolo prvenstva koje počinje sledeće nedelje. Rezultat nije bitan, nama je ovo generalna proba. Ja sam zahtevao od igrača da vidim koliko mogu da prenesu na teren ono što smo radili do sad. Generalno sam zadovoljan, mada u principu meni je najvažnija utakmica ona u subotu gde krećemo prvenstvo i ovaj rezultat i sve ostalo pada u vodu ako se ne odigra ta utakmica dobro. Znači jedna lepa predstava fudbalska za Pančevo. Poželeo bi mojim sportskim protivnicima sve najbolje u ligi u kojoj se takmiče. Takođe, eto, želeo bi da mi nastavimo ovako i da ovo prvenstvo krunišemo što više pobeda. Pripremne utakmice oba kluba su odigrane, a narednog vikenda slede početak prvenstva. Fudbaleri Železničara u prvom kolu Srpske lige gostuju Slogi u Temerinu, dok Dinamo 1945 u subotu pred svojom publikom dočekuje tim Polete znakova, a utakmica počinje u 17 časova.